Opšte mišljenje je da živimo u totalnom mraku, da su vremena teška i da je trka za novcem prioritet. Ne vidi ovo, sve bez veze. Nema ljudi para, mogli bi nešto srediti ovo. Bez para ne može ništa da se uradi. Često u životu preskačemo problem, a da ne zastanemo i ne pokušamo da ga rešimo. Međutim, da li je to baš tako? Nekad je dovoljna samo dobra volja. Postoje ljudi koji nisu prekoračili preko svog problema, nego su se potrudili da ga reše. Ovakav pozitivan primer daje nam udruženje obolelih od multiple skleroze Novi Kneževac. Nalazimo se u prostorijama udruženja obolelih od multiple skleroze Severno-banatskog okruga, u društvu volontera i predsjednice udruženja Slavice Solić na kreativnoj radionici Život je umetnost. Naš slogan za nas ima nade dok vi u to verujete, gde se nalazimo u našoj MS kući sa našim volonterima, dolazi do izražaja već 19 godina. Udruženje koje radi, ali bez ljudi dobre volje ne bi mogli sve ovo da odrade. Mi smo prvi koji smo otvorili MS kuću u Vojvodinu, u Srbiji i u okruženju, znači ovakav objekat ne postoji nigde. Ali smo sve to mogli da odradimo sa ljudima dobre volje. Šta znači? To znači da su sa nama radili slikari, volonteri, ljudi dobre volje koji nam održavaju ovu MS kuću, naši volonteri koji su danas sa nama i koji dolaze svakog vikenda sa našim članovima i rade u našim kreativnim radionicama, naši psiholozi i socijalni radnici koji sa nama rade na našim edukativnim radionicama, psihološkim, koji do sada, kažem, su volonteri u pravom smislu. Šta znači? Kod nas u Srbiji je rasprostranjen vid volonterstva, ali volonterstva koji se plaća. A ovo u našoj MS kući su ljudi koji dolaze čista srca, koji žele da nam pomognu i da osobama s invaliditetom život bude mnogo bolji. Volonterizam je danas izuzetno važan i mi ovim putem koristimo da sve ljude dobre volje koji žele da pomogne ne samo udruženju obolelih od MS-a, nego uopšte gradu Novom Kneževcu, koji može da bude izuzetno lep sa malo sredstava, znači dobre volje, da se svi uključimo i kao naše udruženje da da doprinos da ovaj naš grad bude gradić Pejton, a ne samo da kažemo da nemamo pare i da ne možemo da radimo. Ljudi dolaze ovde i stalno se javljaju da rade u našoj MS kući i mi im se zahvaljujemo i naš slogan za nas ima nade dok vi to verujete, primenite i za Novi Kneževac.